dragi gosti, pošto je organizator ovog ciklusa na putu, meni je pripala čast i zadovoljstvo da vas pozdravim i da vam poželim dobrodošlicu u biblioteku. Ovo je deveti susret u ciklusu o srpskoj i slovenskoj književnoj fantastici i večeras sa piscem Dejanom Atanackovićem, dobitnikom NIN-ove nagrade za 2017. godine za roman Luzitanija, razgovara Ana Stišović-Milovanović iz Instituta za srpsku kulturu. Evo, dajem vam reč, izvolite. Hvala. Kada biste i danas sa svim znanjima koje posjedujete, sa svim pretpostavkama moderne nauke ili onog što naše doba daje kao spoznanje sveta, pristali da budete sa Odisejem na njegovom putovanju ili na njegovoj lađi, vi biste zapravo morali da poverujete da je zemlja ravna ploča. Vi biste morali da poverujete da će vas glas sirene neumitno odvesti u morske dubine. Ili biste, u nekom drugom slučaju, uz Hektora, Andromahu, morali da poverujete i u to da bogovi hodaju zemlju. Ono što je draž fantastično u literaturi i ono što je i za čitav ciklus ovih razgovora bilo toliko važno i karakteristično, jeste zapravo objašnjenje koliko je to fantastično suštinsko u svemu što se u literaturi, ali i umetnosti dešava. Bez fantastičnog, dakle, nema ni najstarijih priča čovečanstva, nema mitova, nema legendi, nema predanja, nema svega onog što i moderna literatura baštini. Sasvim je dovoljno spomenuti da najstarijih književnih tekstova, poput Epova Gilgamešu ili Homerovih epova, pa preko renesansne književnosti, mislimo najpre na Danteov pakao, na božanstvenu komediju u celini, i sve do onog što su različite druge, nove poetike nudile, fantastično nije izostajalo iz literature. Čak i onda kada bismo kazali da su umetnici hteli na svaki način i na nekakav, kako mi to kažemo, mimetički, krajnje jednostavan način da objasne život i stvarnost kao što je to bilo u doba realizma, vi ćete vrlo lako prepoznati to zaumno, to fantastično koje čini uzbudljivost priče. Fantastično se i inače definiše kao nešto što je nadrealno, nešto što je neverovatno ili nešto što je nemoguće, ali fantastično u literaturi mora biti za čitaoca dovoljno uverljivo ili dovoljno važno ili dovoljno bitno da ga povede do onog što je prekoračenje granice između realnosti i iluzije. Dobar pisac to naravno uvek ume. I ta ideja odnosa fantastičnog, dakle nemogućeg, zaumnog, iracionalnog i realnog, jedna je od najvećih tema, recimo, prvog modernog evropskog romana kao što je Don Kihot. Nemoguće je govoriti o svetskoj literaturi, a ovde se pre svega govori i o slovenskim književnostima, a ne spomenuti koliko je taj kod, dakle, taj nanos arhetipskog, drevnog, mitskog, bajkovitog, važan i za slovenske književnosti. Baš kao i u svetskoj književnosti i u slovenskim književnostima, pa i u srpskoj književnosti, fantastika je nešto što u dobroj meri drži niti jednog paganskog sveta koji nas, čini mi se, i do danas određuje, pa je fantastika u srpskoj literaturi dobila
kroz narodnu književnost, srednjevekovnu književnost, osobito recimo kroz baroknu književnost, prave i pune ishode i u 20. veku. Sasvim je važno i sasvim umesno spomenuti neke od onih koji su još u srpskoj književnosti 19. veka posezali za elementima fantastike. Vi svakako imate na umu i one zaumne, ni malo lepe, ni lagodne slike koje će srpski realistički pripovedač uneti u svoje priče, ali prvi pravi iskorak u ono što zovemo modernom fantastikom u srpskoj literaturi načinio je Momčilo Nastasijević. Naravno da je početak 20. veka imao osobitu poetiku koja nije išla na ruku fantastici, no moram vas podsjetiti da je čak i u onim vrlo krutim poetikama, kao što je recimo bila poetika socijalnog realizma, nastao jedan od najinteresantnijih romana kada je reč o spoju fantastičnog realnog, a to je Lavejska gora Mihajla Lavejića. Dakle, faustovska priča u našim okvirima, prostorima, relacijama itd. Postmoderna književnost je zapravo otvorila fantastici vrata na drugačiji način, pa se, između ostalog, ovde najpre i najčešće govori o onom što je u srpsku literaturu upravo na fonu ili na modelu baroknog, fantastičnog, doneo Milorad Pavić, a nužno je neminovno spomenuti i recimo Gorana Petrovića, spomenuti Savu Damjanova, spomenuti Aleksandra Gatavicu i naravno onog koji nam je večeras najvažniji, a to je ovaj uvod nije bio suvišan upravo s toga što se u najtore romanu Prvencu Lusitanije Dejan Atanasković sasvim dobro oslonio, sasvim dobro, neću reći uklopio, jer to bi onda značilo da se vraćamo u neke kutije koje nam nisu zanimljive ni poželjne, ali sasvim dobro sačuvao legat, sačuvao ideju fantastike u srpskoj literaturi, naravno ne odustajući ni od onog što je baštinjenje nekih ideja koje postoje u svetskoj književnosti. Pošto smo više puta razgovarali o Dejanovom romanu, pa potom i o zbirci priča Čovek bez jezika, bilo mi je uvek jako zanimljivo da oni koji promišljaju o književnom rukopisu Dejana Atanaskovića gotovo jednodušno i saglasno govore o nečemu što bismo uslovno zvali vizuelna poetika, što je naravno sasvim prirodno kada govorite o umetniku različitog širokog raspona interesovanja. Ali je isto tako primetna ta intencija, dakle ta namera pisca da u svoje delo unese elemente fantastičnog na način koji varira, dopunjuje, menja, pa i u nekim pravcima čini iskorake u odnosu na ono što je fantastična literatura ili fantastično u literaturi do sada dalo u srpskoj književnosti. Nije ni malo slučajno i nije ni malo neobjašnjivo zašto se Atanaskovićev roman odvija u određenim vrlo karakterističnim prostorima, u vremenu koje je takođe vrlo dramatično, istorijski, dakle, konotirano, ali je u svemu onom što je taj instrumentari fantastičnog, Lusitanija krenula, recimo, od ideje, Borgesove ideje, lavirinta, zaumnog putovanja, podzemnih putovanja, do onog što bismo nazvali uobičajenim reprezentativnim elementima građenja fantastičnog sveta, kao što su recimo čarobni predmeti,
neobična bića koja se transponuju iz animalnog u ljudsko ili obrnuto, skrivnice u kojima se nalaze nepojmne tajne, pa sve do onog što će biti i možda suštinska ideja romana, a to je jedan odnos sveta koji je uslovno rečeno potpuno racionalan, zdrav, i onog koji je sa stanovišta ovog zdravog sveta oboleo, izopšten i tako dalje. Dakle, ovde je u romanu, čini mi se, dominantno i najvažnije upravo to što se Dejan baš na ovaj Cervantesovski, Don Kihotovski način poigrao idejom prelaska granice između realnog i fiktivnog, dakle, onog što bi bilo imaginarno i zaumno ili zdravorazumsko, prijemčivo sa onim što treba da bude čista iluzija ili nekakva himera u koju se moramo zapraviti. U pripovednoj zbirci Čovek bez jezika autor je otišao čak i korak dalje kada se poigravao fantastičnim elementima. U ovoj zbirci se već dovoljno govorilo i tek će se govoriti, tu nema dileme, ali su već uočene neke dominante i neke vrlo interesantne ideje koje se tiču opet fenomena vremena i prostora. Naime, ako niste znali, Firenca ne postoji. Ona je jedna od tih himera, jedna od tih izmišljenih bukoličkih mesta u koje se s vremena na vreme može otići, ali ona zapravo ne postoji. Glasoviti gospodin Poirot, koji je dakako i sam fiktivni književni junak, u ovom slučaju postaje vrlo stvarno. Iz onog što je fantastično ili zaumno, on postaje jedan vrlo, vrlo ozbiljan prodavac svežih pilića, jer morao se naravno voditi računa o kvalitetu i svežini mesa koje se konzumira. U Čoveku bez jezika, dakle, nalaze se upravo te igre i ta neverovatna ideja prepleta i mešanja fiktivnog i realnog, koja vas zapravo dovodi do jedne ideje koju, čini mi se, Umberto Eco možda najbolje u svetskoj literaturi i učinio. Ja se sećam da sam, čitajući Foucault-ovu Platnu, bila potpuno navučena na ideju tih zaumnih tajni koje se istražuju, a onda sam kao svaki pravi štreber pokušala da pohvatam podatke o svim ličnostima, konkretnim događajima koje Eco spominje u svom romanu i da pomno istražujem izvor odakle su ovi podaci uzeti i, naravno, budete dovedeni u jednu predivnu situaciju. Vi naprosto shvatite da je pisac toliko umešan, toliko vešt, da vas je nagovorio da sarađujete u građenju potpune iluzije, u građenju potpuno fantastičnog, izmišljenog, izmaštanog sveta. To je upravo način na koji Dejan Atanacković gradi svet svojih junaka. Dakle, vi zaista nećete moći ni u jednom trenutku da povučete oštru granicu i da kažete, e da, ovo je potpuno moguće, ovo je potpuno realno, ali ova druga priča je zapravo fikcija, mašta ili nekakva mogućnost koja je samo plod mašte pisa. Pošto, naravno, književni kritičari nisu zanimljivi kao pisci, krajnje je vreme da zamolimo Dejana da možda pročitamo jedan odlomak iz Luzidanije, pa da onda krenemo sa pitanjem. Ja bih volela da za početak pročitamo jednu vrlo paradigmatičnu scenu, sliku. Dejan, inače, ima sjajne elemente koji su odista do perfekcije u vizualnom smislu, do perfekcije dovedeni. I to je jedna scena koja se tiče onog grofa i njegovih seljana kada
zapravo anatomija tela postaje nešto sasvim drugo. Pa, evo da čujemo. Dobro večer još jednom, da se ja oglasim. Bio je to uistinu gadan tiranin, taj grof koji se teško zamirio podanicima svojom ohološću. A svakom je seljaku bilo poznato da se razlog grofove zlobe krije u njegovim stomačnim problemima. Notorna je bila činjenica da se grof žalio na mučninu i bolove u predelu želuca i kad-kad nesnosnu težinu u trbuhu, te da je tim danima primjenjivao svakako bezrazložno nasilje nad podanicima. Primuđen na ponižavanje i naviknut na grofovu podlost, narod mu je svakoga dana, poput žrtve, prinosio svoju najbolju lovinu i plodove, ne bi li udostojio njegova creva, nadajući se milosti. Pa ipak, grofove su muke bile sasvim nepredvidive, te samim tim i surove kazne kojima je maltretirao sužnje, tamničenjem i izgladnjivanjem svakog koga bi grofove straže nasumično odebrali. Dogodi se jednog dana da se u grofoviji pojavi stranac, neobično rečiti promoćuran, koji, saznavši za muke podaničke, odluči da provede neko vreme u tom nesrećnom mestu. Tako, sasvim slučajno, posmatrajući zbivanja oko grofovog zamka, ovaj stranac ustanovi da se iz jedne kule, svakoga dana sred zaravne krešanca, izlivao izmet iz grofovog klozeta. Nije bilo sumnje da je bilo reči upravo o fekalijama samoga grofa, jer su ove padale sa tako visokog mesta, odakle je jedino grof smeo nužditi. Strancu se s mesta učini da se svaki od tih godinama taloženih raznovrsnih ishoda grofovog varenja mogao tumačiti kao dnevni izraz gospodareve naravi, a slojevi, čiji se presek na ovo smotriti poput geoloških naslaga, pročitati poput svojevrsne istorije njegovih političkih odluka. Ukratko, vešti stranac se postara da svakog dana pažljivo osmatra praženje grofovih creva, pa i nedostatak pražnjenja, te u raznovrsnim oblicima, boji, tvrdoći i mirisu grofovog izmeta ustanovi određene pravilnosti, te sastavimo predvidive postupke vladara. Grofove stomačne tegobe stvarale su naime neku vrstu mape postupaka koje je stranac dan za danom, neverovatnom tačnošću, dovodio u vezu sa mestom i vremenom. Predviđanja su ubrzo stekla takvu preciznost da je stranac umeo da satima unapred izvesti narod u kom trenutku će besni glasnodržac pod uticajem proliva ili konstipacije poslati stražu u kaznenu ekspediciju u kom pravcu će ih uputiti, da li će tražiti da se spali kuća, siluje žena ili bičuje podanik, a narod se s tim saznanjem dalje snalazio kako je najbolje znao i umeo. I mnoge su naređene kazne tako izbegnute, a razočarana straža odustajala od iživljavanja. Povrh svega, stranac je na osnovu svog posmatranja umeo da za tiranina smisli odgovarajuću ishranu, te je savjetovao seljanima kojim šumskim bobicama, koštunjevim plodovima i korenjem da opskrbe grofovu trpezu i nije prošlo mnogo, a grofova se narav sasvim izmenila. Stranac je naime čudesno poznavao dejstvo svake travke, kore drveta, šišarke i lista, i ljudi su s potpunim poverenjem u njegove neobične recepte sakupljali sve što bi bilo savjetovano i pripremali brašno, meso, napitke za grofa sa precizno izmerenim, nastruganim, isceđenim, samlevenim dodacima. Nasilje je bilo sve manje, sve dok život u grofoviji nije u potpunosti bio ispunjen svakodnevnim mirom. No, da stvar ne bi bila sasvim jednostavna, bio je tu jedan grofov savjetnik kome je vladar ukazivao poverenje, i premda obdaren privilegijama i bogatstvom, taj je nevaljalac samo smišljao kako da grofu pomrsi konce. Savjetniku iznenadni mir nikako nije išao na ruku, jer je kao svi gnusni politikanti živeo od nestabilnosti i nesreće kojima se uvek svašta moglo opravdati i na razne perfidne načine gomilao bogatstvo i uticaj, a sve na račun grofovog nezadovoljstva. Drugim rečima, grof je istovremeno, kako svojom grofovskom glupošću, tako i svojim grofovskim crevima, stvarao okolnosti u kojima je takav probisvet mogao sasvim lepo prosperirati i s vremenom steći takvu moć da samom grofu otme grofoviju. A kao što obično bivo u sličnim zapletima, grof o takvim namerama savjetnikovim nije ni sanjao, već je u ovome video bliskog rođaka i savjetnika. Lukavom savjetniku zato pade na um da prerušeno ode u narod i svojim se očima uveri u stanje stvari. A budući da je vešto umeo naivčinama da izmami reči, ubrzo doznade šta je bio razlog iznenadne sreće u grofoviji.
odluči zato da potraže stranca koji je od prakse čitača grofovog izmeta već ostvario solidnu dobit i uživao ugled u selu i ukratko izloži ovome hitro smišljeni plan. Reči, stranc će svojom tajanstvenom veštinom u grofu izazvati ludilo i gnev prema najbližem okruženju. Umesto seljaka, grof će sada zahtevati da se hapse i ubijaju podanici najvišeg staleža i time nesumnjivo probuditi bes vitezova i vojske, a tada drugo ne bi preostalo, sem da se savjetnik spremno postara da pred podanicima odlučno ubije suludog tiranina i preuzme vlast nad grofovijom. Za uzvrat, stranac će odmah potom steći vitešku titulu, imanje, podanike i sve što ustoji. Uostalom, budući da je plan bio izložen, nije mu, kako je savjetnik naglasio, ni preostao drugi izbor, jer bilo da odbije, bilo da plan ne da rezultata, savjetnik će narediti da se ovaj smesta pogubi, a čitavo selo spava. Saslušavši zahtev savjetnikov, stranac se odmah dade na posao, a seljani su, ne znajući ništa o promenjenim okolnostima, bez reči i poslušno se kupljali travke i korenje i spremali svaku namirnicu po njegovoj recepturi. Nije prošlo dugo, a svako je u selu već primećivao da se u grofovom zamku zbivalo nešto neobično. Danima podignutog mosta, straža okrenuta zidinama, čitav se zamak na izgled zatvarao u sebe, kao da se više ne štiti od prodora mogućih zavojevača, već od nečeg što bi odatle moglo pobeći. Na kraju i straža nestade, ubrzo se začuše i sasvim razgovedni zvuci borbe, lupanje, strašni jauci i dreka, a jedna noć iz zamka blesnu vatra i čitavu noć plamen izbijao kroz prozore iz matračnice, kao da se zamak iznutra ruši i propada. Sutradan su meštani predvođeni tajanstvenim strancem, svi do jednog u tihoj koloni provalili u zamak i tamo zatekli strašan prizor. Svude su ležala izmasakrirana i spaljena tela vojnika i vitezova, koje je nepoznatni povod naveo na borbu do uzajamnog istrebljenja. Unutrašnjost zamka bila je ipak dobro očuvana, premda je vatra odnela zapadnu kulu i deo viteške dvorane, i brojna grupa se uputi na više spratova i na svakom ih dočekaše leševi i krv, ali tek doprevši do grofovih odoja, sačeka ih uistinu neverovatan prizor. Obezglavljeno telo savjetnika sedelo je kraj grofove postelje, glavi nije bilo traga, a desna ruka čvrsto je stezala neobični zakrivljeni nož. U postelji, začudovano uprljanoj krvlju, ležalo je grofovo ogromno rasporeno telo, a u tom raskošnom trupu, rasečenom poput divovske ribe, pred podanicima se pružao pogled na utrobu sasvim nalik brdovitom predelu. Šumarci i livade, rečica što je protisala blagom dolinom, osunčani voćnjaci i polja, a onda spaziše najpre svoje selo, a zatim i susedna sela, jer čitava grofovija beše izrasla u grofovom trbuhu. I premda je sve naizgled bilo isto, svakom bi jasno da je taj krajolik drugačiji, poput nekog dobrog ogledala. Okupljeni se neko vreme diviše tom pogledu, a onda stranac veštim korakom uskoči u grofovu truplu, dade znak podanicima da pođu za njim i ovi se, jedan po jedan, uputiše u bolji svet. Jedna od ideja koja se tiče fantastike, između ostalog, jeste i ona na koju smo mogli za početak da osnovimo razgovor. Žorž Sen tvrdi da je fantastika zapravo srž svake realnosti. I odlomak koji ste pročitali je vrlo interesantan i, usuđujem se reći, paradigmatičan za različita vremena. Koliko je ta ideja fantastike kao srži realnosti za vas važna? Pa vi ste prethodno govorili o mitovima i o mitu kao jednoj nekom predžanru, kao jednom stanju jezika u kome nastaju neverovatne, fantastične slike. I, međutim, tu se nije radilo svakako nikakvom izmaštavanju, nikakvom izmišljanju, već jednom suočavanju sa stvarnošću koja je objektivno neverovatna, fantastična i nesavladiva. Da je zato kroz mit bilo potrebno suočiti se sa nizom problema koji se tiču prirode, koji se tiče ljudske sudbine, koji se
iznad svega, po mojom mišljenju, tiču susreta sa neumitnom činjenicom o ljudskoj smrti. Tako da je na neki način potreba za fantastičnim, jedna potreba da se pripitomi smrt, da se smrt negde obeleži topografijom, prostorom, da joj se da jedna neka vrsta geografije, da joj se da obličje u kome će se neke stvari dovesti u red, te samim tim smrt biti na neki način prihvatljiva. Naravno da je uobličavanje mitova u nekom svom obliku blisko način na koji, naravno ne sasvim, ali u nekom smislu je blisko način na koji dete sagledava svoj svet, na koji se jedan ogroman svet koji se pred detinjim očima otvara i javlja, uobličava i objašnjava. Tako da, mislim, u svakom pogledu fantastika neka vrsta osnove susreta sa stvarnošću. Ne verujem da je bilo šta fantastičnije od same stvarnosti i ne verujem da je bilo ko bolji pisac fantastike nego što je to sam život. U romanu Luzitanija koriste se, između ostalog, i ove lepe, stare, proverene tehnike građenja tog fantastičnog ili zaunog, kao što su snovi, kao što su zauni prostori, iskoračenja iz zdravorazumskog ili onog što je objektivno prihvatljivo, ali se isto tako i u Luzitaniji, u Čoveku bez jezika, vrlo često javljaju i te čudesno, uslovno rečeno, čudesno jezovite slike. Pisac je, dakle, sasvim izvesno sa određenom intencijom koristio, sa određenom namerom koristio upravo te čudesno jezovite slike. Govorili ste, dakle, o mogućnosti spoznanja, pa zašto baš taj način? Da, ja sam od ovog nekako bio privržen i bliski su mi bile slike jezovitosti koje su kasnije s vremenom počele da stiču neko svoje uobličenje kroz studije, kroz studije istorije umetnosti, pojavio se taj pojam uzvišenost koja na srpskom jeziku nema tu ambivalentnost koju ima na nekim drugim jezicima, na sublime ili sublime koji u sebi sadrži tu neku dvojakost prefiksa koji može da bude i nešto što je iznad i nešto što je ispod, a limen koji je prag ili koji je neka vrsta granice, samim tim se prelazi potencijalno ta dva različita načina, podzemnim ili nadzemnim putem, odnosno putem kroz zemlju ili putem ka zvezdama. I taj pojam svakako u sebi nosi tu ideju jezovitosti kao suočavanje čoveka koji se najpre suočava sa nečim što mu je nepojmljivo, jer uzvišenost je pojam koji podrazumeva da su čula nedostatna, da čula više ne mogu da se suoče sa i svakako na taj način sa uzvišenosti odvaja od lepote, jer se lepote bavi onime što je dovršeno, onime što se sagledalo u nekoj svojoj celini i u harmoniji svojih fragmenata. Uzvišenosti dolazi do, u susretu sa uzvišenim dolazi do nemogućnosti da se sagleda celovitost, te samim tim to nesagledavanje stiče različite oblike. Jedan od tih oblika je suočavanje sa nečim što je ogromno, te samim tim čoveka dovodi u stanje doživljaja potpune nedostatnosti i sićušnosti. S druge strane, to može da bude odnos prema nečemu što je nepojmljivo zato što je mračno ili zato što je prazno. Praznina isto tako, doživlje pustinje, doživlje nečega što je nesagledivo zbog toga što je zastrašujuće prazno ili zato što je zastrašujuće mračno, te zbog toga nedostaju njegove konture. Jedan je od načina na koji se uobličava ta jezovitost i u književnosti i u vizualnim umetnostima. Uvijek je reč o nečemu što je fragmentarno, u krajnjoj liniji
i mnoge, mnoge ličnosti i mnoga obličija koje nastaju u umetnosti i književnosti, na primjer čudovište Viktora Frankenštajna je jedno fragmentarno čudovište, jedno fragmentarno biće koje upravo zbog te svoje fragmentarnosti izaziva tu jednu jezovitost u našem važenju. Tako da, jezovitost jeste jedna zavodljiva stvar, zavodljivost jeze, zavodljivost uznemirenja, jeste nešto što je i u tumačenjima filozofa iz 18. veka bilo tumačeno kao jedno negativno zadovoljstvo, kao jedan doživljaj zadovoljstva koji je pritom jedno peckavo zadovoljstvo, uznemirujuće zadovoljstvo. Otprilike onako kako je Edgar Allan Poe u svojim pričama činio, ali ta ideja mogućnosti da uverite čitaoca da se zapravo ne može pronaći prava granica između zaumnog, između fantastičnog, između sveta koji jeste onakav kakvim bismo ga mogli videti i onog koji uslovno rečeno zovemo imaginarnim, zapravo podrazumeva da pisac mora imati alibi, mora imati ozbiljna uporišta zbog kojih to čini. Alibi, pa, potrebno je imati svakako alibi da kada se govori o bilo čemu što podrazumeva odnos prema sopstvenom vremenu. I jedini alibi koji čovek, po mom mišljenju, treba da ima u odnosu na bavljenje umetnošću jeste odnosno nekakva odgovornost koju se sobom nosi prema tome alibi, prema samom sebi. Jeste, po mom mišljenju, taj neki odnos prema sopstvenom vremenu. U tom pogledu, umetnik je, po nekom mom doživljaju, slobodan da gradi svoje svetove na način koji će prosto najefikasnije omogućiti da se oseti vreme u kome živi, čak i ako govori o prošlosti, čak i ako govori o nečemu što je istorija ili pseudo-istorija. Taj govor, taj izraz, po nekom mom shvatanju, jedino takvu odgovornost podrazumeva. Ukoliko te odgovornosti nema, odnosno ukoliko umetnik sebi dopusti da indiferentnost u odnosu na sobstveno vreme, onda tu nastaju problemi. Onda tu nastaje problem nečega što već izlazi iz okvira umetnosti i ulazi u neku vrstu dekora, ulepšavanja. U kolikoj meri zapravo mislite da je umetnost ovakva kakvom se vi bavite moćna ili nemoćna pred realnošću? Mislim da smo svi mi relativno nemoćni u odnosu na količinu gluposti koja nas okružuje. To je onako za početak. S druge strane, naravno da čovek u svom radu čini ono što može i ono što hoće. Pa i to je jedna vrsta suočavanja sa onim problemom uzvišenosti koji ne mora uvek da bude nekakva kantovska ili fridrihovska, mislim na slikara Fridriha, uzvišenost, već može da bude i jedna kafkijanska uzvišenost, odnosno onaj susret sa nečim što već predstavlja proizvod jednog sumanutog društva koje proizvodi svoje nesavladive mehanizme i koje čini da se čovek pred njima osjeća sićušno i nemoćno. Ali opet, s druge strane, upravo u tom susretu sa nečim što predstavlja jednu ogromnu prepreku, u susretu sa jednim čitavim političkim sistemom koji se, recimo, iskazuje kroz betoniranje grada, kroz sečenje drveća. Recimo, to je jedan vrlo interesantan trenutak u kome se čovek može osetiti nekako slobodno i može čisto razumevanjem sumanutosti gestova te vlasti koja je daleko jača, daleko moćnija, može da izgradi neki svoj jači duh prosto i da samim tim kroz takav jedno doživljavanje činjenice da razume
besmislenost nečega, može zapravo da ide dalje. I da samim tim stiču u tome i saveznike i da se osjeti da je deo jednog društva koje je slično različno. U proučavanju kojim se i istorija i teorija književnosti bavila, proučavanju fenomena fantastičnog, vrlo interesantno, ali dolazimo do jednog neobičnog saglasja kada se nauka počne baviti fenomenom fantastičnog u literaturi i kaže se da je zapravo suština ili srž fantastičnog zapravo subverzivna delatnost mišljenja. Dakle, govorimo o onom što bi bilo i emocionalno, i intelektualno, i kognitivno, i u svakom drugom smislu, ali svakako da fantastika ima taj element subverzivnog, barem kada su u pitanju pomeranja određenih granica u promišljenju o svetu. Subverzivno je uvek je subverzivno nešto što se suprotstavlja nekom datom stanju stvari. Utopijski roman je subverzivan na neki način. Ja sam negde Lusitaniju zamišljao i negde je ona u tom svom nastajanju imala tu tendenciju da bude utopijski roman. Ona je naravno izašla malo iz tih okvira, možda u toj nekoj prvobitnoj formi te kratke priče koja je bila u suštini jedna utopijska priča, imala tu neku celovitost utopijsku, te samim tim se upravo bavila tom temom subverzivnosti, upravo zamišljenjem društva koje se potpuno suprotstavlja nekakvim postulatima, prihvaćenim društvenim postulatima koji su aktualni. Tako da mislim da je na neki način to čak pitanje više vezano za umetnost uopšte, jer umetnost se uvek suprotstavlja. Umetnost ne može da bude lišena tog elementa suprotstavljanja zadatim stvarima. Ona se mora pojaviti i gotovo se konzistira, uvek pojavljuje, čak i kada se neke distance posmatramo nešto što nam deluje prilično pitomo i u nekom estetskom smislu uobličeno, da ne govori nešto više od toga, te svoje estetike zapravo uvek govori daleko više. I upravo je svaka umetnost koja je opstala kroz vreme imala tu jednu svoju crtu. Naravno, bilo je i umetnosti koja je nastajala u nekom dijalogu sa režimima koji su je dopuštali, koji su je zahtevali da nastane u određenom obliku, ali to su neka druga vremena i neuporedivo sa vremenom u kom živim. Mislim da je danas jako teško reći da umetnost može da bude umetnost, da ne sadrži nekakav subverzivni element, posebno u našoj sadašnjosti. Apsolutno, dakle, sam saglasna sa svim tim da su određena iskoračenja iz poetika, datosti, pa ta subverzija koja se, kako rekao, se odnosi i na stvarnost i na samu okolnost u kojoj određeno umetničko delo nastaje. Dakle, rušenje kanona takođe u umetničkom smislu izuzetno važno. Ali u građenju romana Lusitanija vi ste upravo na samom kraju zapravo na jedan vrlo interesantan način dali omaž svim onim idejama utopijskim ili distopijskim koje su jako važne i koje zapravo bi trebalo da budu utočišta junaka koji žive u ovom izdvojenom svetu doktora Rekula. Pa se spominje i Zenede Belija, pa se spominje Atlantida, pa Liliput, pa Eldorado, pa vrli novi svet koji nam je takođe vrlo interesantan u ovom trenutku. Za mene je ideja utopije sasvim pogrešna u suštini, jer utopija se, koliko ja znam, ja nisam neki proučavalac velike književnosti, ali utopija je za mene uvek bila nekako ideja o nečemu što se tiče budućnosti. Zapravo se ona u utopijskim delima uglavnom nije ticala izmeštenosti u vremenu, već izmeštenosti u prostoru. Ona je uvek bila negde neka geografski daleka činjenica, a ne toliko vremenski. Sad ja u nekom svom detinjstvu pamtim jedno vreme kada se budućnost nekako drugačije zamišljala nego što se zamišlja danas. I nekako mislim da je budućnost, to što je nekada bila, više nije.
da se budućnost prosto više ne zamišlja na isti način, odnosno da se možda više ne zamišlja prosto, te da se samim tim ni utopije, bilo geografski, bilo vremenski, više ne uobličavaju na način koji su se nekada uobličavale. Mislim da smo možda u to vreme bili u vremenu kada su još uvek postojale nekakve ideje progresa, još uvek nesvarene i ne sasvim shvaćene, koje su još uvek bile možda proizvod i ishod nekakvih još uvek nedovršenih ideologija, koje koliko god da su zatvarale, istovremeno su i otvarale nekakve potencijale i nekakve ideje. Tako da je za mene ideja utopije na neki način istovremeno bila vezana za tu jednu vrlo modernu u nekom smislu jedne davne modernosti, ali isto tako jednu vrlo tragičnu ideju progresa kao takvog. Progres kao jedna činjenica čoveka koji se upravo sa onom prethodno spomenutom uzvišenošću suočava sa prirodom koja je jedna surova činjenica, ali s kojom se on jednako surovo obračuna i dovodi praktično sebe u situaciju da na kraju duboko, duboko zbog toga zažali. Postoji jedan segment iz romana koji upravo negde se bavi tom činjenicom. Mi valjda nismo planirali to, ali ako želite mogu da se nadovežemo sad na to, kad sam već dotle stigao. U pitanju je jedna od predavanja, jedna od ličnosti u romanu, a to je dr. Stojmirović, koji je upravnik bolnice, koja zapravo postaje nezavisna država u Lusitaniji. Samo da to pronađem za trenutak, pošto to nismo bili dogovorili. Ali evo. Sala za predavanje bilo je puna i iz nje je dopirao Stojmirovićev glas. Ser Lipton, u pratnji ministra prevodioca, tiho se približi vratima, ne bi li čuo govornika i makar deo njegovog izlaganja. Zapravo, Liptonu se učini da je sem Stojmirovićevog glasa načuo još jedan. Svakako je to bilo pitanje koje je neko postavio, a taj glas je bio nesiguran i tih i na jednom pomešan sa iznenadnim žamorom publike, koja kao da je opravdavala značaj tog pitanja i radosno iščekivala odgovor predavača. Kada je doktor progovorio, zavladala je potpuna tišina i Lipton je naslonjen na zid kraj dovratka sale za predavanje, kroz ministrov prevodilački šapat, kao kroz cediljku za čaj, pribeležio sledeće Stojmirovićeve reči. Od velikog je značaja, gospodo, biti posmatrač našega doba, jer mi smo danas ti čije oči možda osmatraju stvari poslednji put. Verujem u to ime da je sve to iz pitanja našeg prijatelja upravo nešto što se događa prvi put. A pošto smo mi već predugo izopšteni iz tog pozorišta početaka, rekao bih da smo sretni da smo stekli pravo na učešće u jednoj posve drugačijoj predstavi. Nazovimo je predstavom poslednji put. Ako ćemo pravo, mi koji živimo na ovom euforičnom prelazu vekova, sada bez sumnje razumemo bolje no iko drugi pre nas da je sve to nešto što ima vrijednost po sebi, te da je pustoš što za nama ostaje tek jedna istrošenost, daleko više od naumljenog uništenja. Jer nije tu po svemu sudeći bilo kriminalnog poriva, bilo bi odveć lako da je o tome reč, pa čak i nekakve loše namere, naprotiv, u osnovi sveg čovekovog razaranja jeste možda tek jedna prasejana navika nastala u ime one nadobudne i banalne ideje da je ovaj svet stvoren za nas. Pa ipak, sada kada smo sve to potrošili, sve dok gubitak nije postao nenadoknadiv, u nama se rađa to tužno i najzad plemenito saznanje da su stvari postojale same po sebi, da su zasluživale da postoje za sebe, a da možda mi nismo bili dorasli da postojimo za njih. I to je ta konstanta, složit ćete se, koju srećemo u svim iskustvima ovog našeg modernog doba. Jer sve pod našim dodirom s vremenom propadne. Ljubav, ambicije, mladosti, velikodušnost. Samo se menjaju obrasci rastajanja,
kad-kad sporazumom i praštenjem, kad-kad u strahoti, mržnje i gneva. Eto, ako dozvolite, ja mislim da u svemu tome dobar primer bude takozvani prirodni rezervati. Nedavno je, kao što nam je poznato, takav koncept čoveku predočen. Mesta gde se ekonomsko izrabljivanje strane čoveka mora prekinuti. Mesta gde čovek više ne sme da očekuje i zahteva bilo kakvu korist. No, ubrzo je došao i taj čas, još bolniji i potresniji, kada je postalo jasno da to nije dovoljno, već da se iz pojedinih rezervata mora isključiti i samo čovekovo prisustvo. Tako je zapaljenom svetu bilo potrebno objasniti da to više neće biti mesta gde je čoveku makar dozvoljeno da prošeta i uživa u predelu, već mesta kojima čovek više ne sme prići. Drugim rečima, dobri čovek, kada si prognan iz zemaljskog raja, nije to bilo s namerom da se jednog dana s mukom, dugim i teškim stazama vratiš dostojan povratka. Izbačen si ni zbog čega drugog, već da bi se od tebe samog taj vrt sačuvao. Nesumnjivo se ta nekolicina prirodnih rezervata gde je čoveku danas zabranjen pristup samoljublju ljudskom i danas čini posve skandaloznim, pa ipak njihovo je postojanje potvrda priznanja da postoji nešto što ima vrednost samo po sebi. Kritičari društva danas ukazuju na jasnu razliku između vrednosti razmene i vrednosti upotrebe. Objašnjavaju kako su stvari vekovima izobličale, pa je danas upotrebna vrednost, premda u osnovi prirodnija i čoveku bliža, sasvim izgubila na snazi pred vrednošću razmene, u osnovi svedena na manipulaciju novčanih transakcija. Ali ima i takvih mislilaca koji sa sobom donose vetrove revolucije i koji danas kažu da postoje takve stvari čije je vrednost nešto treće, nešto lišeno i razmene i upotrebe, stvari pod kojima se i pogled mora skriti, stvari čije je vrednost upravo u tome što s takvom zastrašujućim lakoćem nestaju, da se pred pogledom samim pretvaraju pepeo, gore kao mrtve šume, pretvaraju u so i kamen. Rekao bih, eto, na kraju, kao odgovor na pitanje naših prijatelja, da ako danas postoji šta sve je to, onda je tu reč upravo o saznanju da postoji ta treća vrednost. Sve je to pred kojim se sklanja pogled žedan posjedovanja. A zašto da ne? I žedan ljubavi, žedan one surove vlasti što se ljubavi osvaja. Stoga je našoj vrsti, nama koji smo živi svedoci novog doba, obezbeđena ta strašna privilegija da budemo gledalci pozorišta poslednji put, opskrbljeni stolećima sticanom mudrošću i stolećima stečenom tugom. Jer ako ćemo pravo, nije li osjećanje nadmoći nad prirodom, prirodom koja se osvaja, koja se vlada, koja uprko svojoj tiranskoj veličini postaje instrument jednog malog gospodara, nije li to, gospodo, ruku na srce, jedno uistinu prelepo osjećanje? Šteta je samo što je račun tako brzo stigao na naplatu. Tatjana nam je zaokupila misli, pa da se ipak, barem za trenutak ili pred kraj, dotaknem i pripovedne zbirke Čovjek bez jezika. Vi ste i u romanu, ali čini mi se još i očitije i više, u zbirci pripovedaka posegnuli za tim instrumentarijem mitskog i bajkovitog od čega smo i krenuli. Dakle, govori se i o začudnim predelima, o jednoj potpunoj sublimnoj ideji vremena koje nikako nije apsolut, već se menja, transformiše upravo onako kako se menja prostor i vreme. U Čoveku bez jezika čitamo vrlo zanimljive povesti o neobičnim predmetima, jer je ormarima, ogledalima, skamenjenim delovima ljudskog tela, sve u nastojenju da se pretraje ili preživi ili ovekoveči ono što je bila nečija egzistencija i tako dalje. Ali u kontekstu odlomka koji ste pročitali, u Čoveku bez jezika se nalazi jedna vrlo važna ideja, sem naravno mnogo drugih koje svaka priča ponaosob otvara, nalazi se upravo ta važna ideja licemerja sveta i civilizacije pred onim nemoćnim ljudima koji
u muzeju moraju gledati legate svoje prošlosti, recimo, jer više ih nema, jer ostataka njihove kolektivne egzistencije nema među njima i tako dalje. Pa je, između ostalog, evo, u tom smislu interesantno kazati barem šta je bila opet ta vaša intencija kada ste se ovom temom licemerja civilizacije bavili u ključu fantastičnog. Pa to je zaista bio jedan konstantan susret sa svakodnevnim. Naravno, ne treba ni naglašavati koliko je licemerje jedna svakodnevna stvar i koliko se ona raspoznaje na raznim nivoima života, društva, posla, politike. Licemerje je možda jedna od ključnih kategorija vremena u kome živimo, jer je mnogo toga lažno upravo na jedan način da bude dopadljivo, te samim tim licemerno. Ne znam koja bi bila tačna definicija licemerja, ali čini mi se da bi ta dopadljiva laž mogla da bude neka vrsta. Ali ono što je zaista prisutno u svim pričama koje se pojavljuju u zbirci jeste jedna moja sakupljačka tendencija. Znači, ja sam prosto te priče sakupljao i da ih nisam tražio, da sam ih tražio, nekako su se one okupljale oko mene kroz moj rad, kroz rad sa studentima, kroz rad sa muzejima u Firenci, kroz tako lična istraživanja, pa i eto i nekakve zaista vrlo svakodnevne događaje. I jednostavno je ta neka otvorenost ka toj svakodnevnici koja zaista ume da iznenadi i da sadrži mnogo više čudnovatosti nego što bih ja to ikada mogao da samostalno smislim i da uobličim, mislim da je to negde bilo ključno. Ima tu jedna priča o jednom ormanu koji je jedan od ovih zatvorenih ormana koji verovatno mnogi od vas poseduju, jedan orman u koji se odlažu stvari u koje više ne želimo da vidimo i koje nam ne trebaju i koje se ostavljaju zato što nam više ne trebaju, a možda i zato što zapravo ne želimo da ih vidimo. I jednom prilikom, pošto ja gubim kišobrane, to je jedna od mojih osobina, da kišobrane redovno gubim i oni su nekako jedna od onih stvari koje volšebno nestaju kao rukavice, ali kišobrane još više. I jednom prilikom sam otvorio taj orman i pronašao nekih 8 kišobrana koji su se svi našli na jednom mestu, svi zajedno jedan pored drugog. I zato je nastala ta priča, čovjek pogodno ogledalo. Ta priča zapravo je o tom ormanu koji na sebi se drži jedno veliko ogledalo. Ali naravno i priče koje su tu vezane za susrete sa muzejskim postavkama, sa nekim neshvaćenim ili zaboravljenim umetnicima ili naučnicima, sa nekakvim profesorima koji nisu baš sasvim sigurni da li su živi ili su mrtvi, sa fiktivnim ličnostima koje se javljaju kao stvarne i kojima se daju osobine nekakvih svakodnevnih, trivialnih ljudi. To je sve zaista negde povezano sa nekim samoposmatranjem i traženjem nekih delića mog života u njihovim pričama ili prosto, eto, neke vrste permanentnog susretanja sa ogledalima koja su svuda oko nas, makar se meni čini često da sam tako okružen mnogim ogledalima koja, eto, ponekad izobličavaju, ponekad su stvarna, ponekad je to sasvim nemoguće reći da li jesu ili da li odražavaju ili ne odražavaju stvarnost, ali mnogo toga što je oko nas, kada se malo, eto, zadubimo, zaista nekako odražava to što jesmo i jednostavno mislim da sam nekim pokušajem da budem otvoren prema tim ogledalima, da je na taj način nastala i zbirka Čorba iz jezika. Sasvim izvesno
smislu da se autor ne može lišiti tokom stvaranja i onih takozvanih autopoetičkih stavova. I vi ste i u tom smislu vrlo interesantno, recimo, modifikovali, načinili jednu mimikriju mita Orfeju, koja bi trebalo da nosi tu autopoetičku ideju, ali ja bih vas zamolila da ipak čujemo ovu priču o autoru koji piše i o ženi koja u trenutku, kada ga razbudi iz zanetosti pisanja, zapravo pokazuje kako je to ogledalo u piscu samo. To je malo zahtevno za čitanje, pošto su dva glasa u pitanju, ali ja nadam se da ću uspeti da je dočaram. Ja da pomogu. Pa kako god hoćete, ajde, možemo da ajde, pa će biti sad jedan eksperiment. Kao pomogu, koja strana sad veš? Evo, posle, to je poslednja priča. Sad, ajde, da vidimo kako će to biti. Vi ćete biti i narator, a ja ću biti... Vi ćete biti S. S, tako. Priča se zove posao. Otkucavši poslednje slovo, N se osvrnu ne bi li ustanovio poreklo nerazumljivog šuma. Tamo, u mračnom uglu, na izgled udobno smeštenom fotelji, nogu prikrivenih toplim ćebetom, S je plakala. Zašto plačeš? Nije te bilo. Sve vreme sam tu. Ipak nije te bilo. Eto, čak i ne znaš šta se desilo. M začuđeno podiže obrvu. Šta je moglo da se desi za tako kratko vreme? Kratko vreme? Da li si svestan koliko je vremena prošlo? Nije imao odgovor. Tačnije, pitanje uopšte nije razumeo. Koliko je vremena prošlo od kada? Od kada je potpisao ugovor, napisao prvu rečenicu, završio prvo poglavlje? Od kada, pitao je, a ona je ćutala. Na jednom mu se učini da S već uistinu dugo ćuti. Pokušava da se seti šta joj je poslednje rekao, šta mu je poslednje rekla. Nijedan mu razgovor, makar i najobičniji, premda to ne priznaje jer S je isuviše nerazpoložena, ne dopire do sećanja. Upravo se, zaista ne znam koliko je vremena prošlo, ali negde kod 17. poglavlja, zapita smeteno kao da luta kroz maglu, nisi li rekla da je neko bio pred vratima? To je bilo pre 3 meseca. Zaista? S ga je posmatrala bez treptaja. 3 meseca i 2 dana. Ko je to bio? Zaista se ne sećaš? Ne, ne pamtim da si me o tome obavestila. Mislio sam posle da je neko greškom pozvonio. Pa ipak... Rekla je S uzbijajući jecelj. Nije bila greška. Uostalom, ja sam u tom času sedela baš ovde gde i sad sedim. Ti si, a ne ja. Ustao od stola i otvorio ulazna vrata. Ti si ga, a ne ja, pustio da uđe. Koga? Pitao je N zaprepašćeno, a S je skrenuši pogled, nastavila da govori u prazan zid, kao da ga više i ne sluša. Glas joj je bio pun optužujućih, gorkih suza. Možda da sam ja otvorila vrata, možda bi sada sve bilo drugačije. Mene ne bi prevari. Nije više mogao da podnese njen mučni, uplakani glas. Naslonio je se laktovima na krilo i uronio licom u dlanove. Čelo mu je bilo vrelo i orošeno hladnim znojem. Ne osjećam se dobro, promumlao je neisprekidano, kao da imam groznicu. Preprečila bih mu put, zabranila mu da uđe. Govorila je S, ne slušajući ga. Uostalom, već bih ga kroz špijunku prepoznala. Koga, povikao je, a odjek njegovog glasa neobično je dugo lebdeo među zidovima i senkama oskudno osvetljene sobe. S je ćutala, više nije ni plakala, a N je znao da mu ne preostaje drugo, sem da strpljivo sačeka njen odgovor. Nekoliko minuta kasnije, kada je progovorila, glas je bio kao nov, staložen i tih. Kada ste stali jedan pored drugog, rekla je, više nisam mogla da razlučim ko je bio ko. Tako ste bili isti. Čak istovetno odeveni i glasovi su vam se prepliteli kao jedan, premda vaš razgovor nisam ni čula.
Znam samo da je ubrzo potom jedan otišao, a drugi ostao. Od tada ni jednu reč nisam prozborila. Ne znam koja me je pomisao više užasavala, da je taj što je ostao u kući bio neko drugi, neko ko samo izgleda kao ti, ili da je taj drugi zapravo sve ove godine bio ti, a da si ti bio neko drugi. On je odmah jezivo mirno seo pred tvoj kompjuter i pisao je, i pisao danju i noću i mesecima, gotovo da od tog stola nije ustajao. A kada bi ustao, njegov bi pogled bio prazan, nesvestan mog prisustva, kao da nisam tu. Ni sama ne znam zašto nisam smela s mesta pobegla od kući. Možda zato što sam morala da ga sve vreme osmatram, da tražim u njemu makar kakvu potvrdu tvoga prisustva. Nikad se nisam osetila tako strašno sama. Uostalom, znaš da nisam ni imala kuda da odem. A onda se prekjuče 3 meseca kasnije, taj što je otišao iznenada vratio. To si bio ti. Ti, kogod da si, što sada preda mnom sediš, pozvonio si na vrate i ušao, dajući mi znak da moram biti tiha, premda onaj drugi nije ni obratio pažnju na zvono. Kao da ga nije ni čuo, tako je predano radio. Prikrao si mu se s leđa, na jednom stežući u rukama nekakav težak kamen i divljačkim udarcem njime mu razbio lobanj. Začudo, nije bilo krvi, ali on je istog trena bio mrtav. Ležao je na tepih otvorenih očiju i to su bile tvoje mrtve oči koje su tvoje žive oči sada gledale. Ja sam i sama iznenađena svojom pribranošću s mesta prihvatila da budem od pomoći. Zavili smo ga u tepih zajedno s tim kamenom i odneli u podrum. Uvezali ga u nekakve plastične kese, ugurali u ostavu pod stepenište. Taj ostava, rekao si tada, kao da ti je to odavno na umu, hermetički zatvorena. Ni smrad od truljenja tela neće se osetiti, a niti će kod njega tražiti, niti ćemo ikada imati potrebe da ponovo otvorimo tu ostavu. Potom si se bez reči vratio za svoj pisaći sto gde je on do pre samo nekoliko minuta sedeo i pisao i nastavio gde je stao, kao da nisi ni prestajao sa radom. Eni u potpunoj tišini saslušao svaku reč. Zaprepašćenje je postepeno nestajalo s njegovog lica i ubrzo je u njemu zavladao neobičan mir. Prešao je dlanom preko čela i osetio prijatnu svežinu svojih prstiju. Pitao si me šta se desilo? Rekla je S na posledku. Eto, to se desilo. A ja sada baš ništa više ne znam. Hoćeš li mi reći ko je na kraju napisao taj prokleti roman? I ponovo je glasno griznulo u plač. A on je prišao, kleknuo pred njenom foteljom, i čvrsto je zagrlio. Sve je u redu, rekao je. Sve je u najboljem redu. Radio drama. Zahvalit ćemo strpljivoj publici i zamoliti da postave pitanja ko žele. Što volim ovaj muku, Gospodin Atanacković i gospođa Stišović su profesori, pa su navikli da ovaj nedostatak komentara i pitanja znači kvalitet slušanja prema toga. Dobro. Izvolite. Poštovanje, Zoran Stvarović. Pa imao sam sreću da sam izdavnije čitao dok još nije bila gužva i publicitar nakon nagrade. I jako utisak je bio film ličnosti. I mi videli i ličnosti tog sveta što smo ih pričali sa vremenom. Da li se nešto pomerilo u tom? Da Luzitanije doživi transmutaciju i ja drugo. Nije se ništa pomerilo u tom pravcu. Za sada nije ništa, ništa se nije desilo. I to mi potrebi ili nema. Nisam nikada razmišljao o video igri, to mi je novo, ali ovaj, filmičnost jeste, dosta ljudi o tome pričalo i meni je to zanimljiva ideja, ali ovaj, nisam ja ništa na tome radio, niti je došlo do nekakvih ponuda iz Hollywooda i drugih. U ovom godišnje kod nas
prilično ovako benevolentan na konkursu, sad će biti sledeće mese. Aha, hvala. Dobro, hvala vam na pažnji. Zahvaljujem i gostima. Za sve one koji nisu stigli da pogledaju izložbu o fantastici, evo, imate priliku sada. Naša koleginica Dragana Popović i Sandra Spasić priredile su izložbu Različiti putevi srpske fantastike, a u 8 sati otvara se ovde jedna nova izložba. Izložba radova studenata scenografije Fakulteta primenjenih umetnosti u Beogradu. Za one koji nemaju vremena da sačekaju 8 sati, možete već pogledati njihove radove. Hvala. Ja bih samo dodao to da je u toku izložba, moja izložba, samostalna izložba u Galeriji Haos, koja na jedan, pretpostavljam, publici zanimljiv način povezuje moj likovni rad i moj književni rad, tako da pozivam vas da posetite izložbu, to je Dositejeva 3 i trajeće do 17. maja. A također bih htio da kažem da su ovde primerci Luzitanije i Čoveka bez jezika, koji je moj vredni izdavač doneo ovde i koji on sad to nudi po jednoj vrlo povoljnoj ceni. Izdavač je Besna Kobila. Besna Kobila iz Beograda, gospodin Lakićević, koji je pritom, eto, ja uvek moram da naglasim, ne zato što je to deo nekog našeg ugovora, već zato što je zaista tako, direktno odgovoran za nastanak Luzitanije. Da nije bilo Gorana, ne bi bilo ni Luzitanije. Ja ću, naravno, rado potpisati primerke za one koji to budu želeli. Hvala. Thank you.